Prva carevima 18 jeste idealno mesto koje nam prikazuje kako stvari funkcionišu kada Bog odluči da se umeša. Mesto događaja je Karmil, veoma dobro poznat događaj, sukob između Ilije i lažnih proroka. Na očigled svih, Bog se javlja, Ilija se moli, oganj sa neba pada, spaljuje sve. Čak i vodu. I možemo samo da zamislimo kako je to iskustvo bilo za Iliju. Sve što vidimo ovde jeste veoma jasno. Zna se ko je dobar momak, zna se ko su loši. Na kraju, Ilija ubija 350 loših, a njemu ne fali ni dlaka sa glave. Međutim, da se ovde sve završilo, bilo bi dobro. Ali nije. Sledi zaplet u Ilinom životu. Zaplet koji će ga navesti da pešači više od 500 kilometara. Odmah nakon ovog događaja. Jezevelja šalje glasnike da će se glasnike koji kažu da će se njemu dogoditi isto što i prorocima koje je on ubio. On peške prelazi veliku kilometražu samo kako bi otišao na jedno drugo mesto, na jednu drugu planinu, ne bi li doživeo isto iskustvo, a to je Božje jasno otkrivenje. On noći na toj drugoj planini i nadao se da će tamo doživeti ponovo nešto što je ličilo kao na iskustvo na Karmilu. Međutim, ono što je sad se događalo nije ličilo na Božju slavnu manifestaciju. Šta više, izgledalo je kao zid, kao da je Bog odsutan i kao da ne progovara na onaj način na koji je on navikao. Kao da Bog ne progovara na način, na slavni način i ne reaguje onako kako je to učinio možda samo par dana pre. Kada je čuo šta mu se sprema, Prva carevima 19 kaže sledeće. Ahav ispriča Jezavelji sve što Ilija uradio i kako je mačem pobio sve proroke. Tada je Jezavelja posla Iliji glasnika sa porukom. Neka me bogovi najstrože kazne. Ako do sutra u ovo vreme ne učinim sa tvojim životom onako kako si ti učinio sa njihovim. A Ilija se uplašio, pa pobeže da spase svoj život. Kada je stigao u Verševu, u Judi, tamo je ostavio svog slugu, a sam je otišao dan hoda u pustinju. Stigao je do jedne žuke, sede pod nju i pomolio se da umre. Kakva li je to molitva koja poziva Boga da ga ubije? Zato što ne zna šta dalje. Ovde Ilija nailazi na nešto što bi mogli da nazovemo zid. Ono što je pre funkcionisalo, sad ne funkcioniše. Jedino rešenje koje on vidi ispred ovog zida jeste da umre. I to je najbolje rešenje. Jer on ne vidi ni jedno drugo. Svaki hrišćanin u jednom trenutku u svom životu ili u više navrata suočit će se sa zidom. Zdrava duhovnost, biblijska, bi trebala da da neku mapu ili neko uputstvo kada se suočimo sa ovakvom situacijom. Neki su čak nazvali ovakvu vrstu prepreka Božji zid. I slika hrišćanskog života uključuje zidove. Ja sam dugo verovao, obzirom da sam odrastao
porodici koja je verujuća, gde smo svake subote odlazili u crkvu. Stvorio sam jednu sliku Boga i sliku hrišćanstva koje je roze. A to je slika prosperiteta. Kada poverujete, cilj vaše vere jeste samo da budete srećni. I da sve uvek ide kao po loju, što kaže naš narod. Međutim, da li je svrha hrišćanskog života to? I da li tako rastemo ka zrelosti? Slika hrišćanskog života, ako čitate psalme, David često opisuje put, to jest život jednog čoveka koji veruje kao put. A vi znate da ideja putovanja sa sobom nosi iskretanje u nepoznato i različite putokaze i stajanja. Naprimjer, spomenuli smo Iliju, koji je naišao na svoj zid, koji je bio toliko veliki da je on hteo da umre tog trenutka. Međutim, imate i druge primere. Avram je trebao da ostavi ceo svoj život u Uru, kad je imao 75 godina. Mojsije, Bog mu je progovorio iz gorućeg žbuna kad je imao 80 godina. Bog je pozvao da napuste Izraelce da napuste Egipat. 40 godina je trajao njihov zid. Pozvao je Davida da napusti sve udobnosti pastirskog posla kako bi pobedio džina u dvoboju i postao car Izraela. Gospod je pozvao Jeremiju na težak posao u kom je trebalo da govori i čuva Božje vrednosti usred pobunjeničkog naroda, ni manje ni više nego 50 godina. Putovanje sa Bogom ima svoje faze. Jedna od tih faza je zid. Ako ne govorimo o njoj, zanemarit ćemo ono što je deo života i ono što je deo hrišćanskog putovanja. Psalam 25 kaže, ko se boji Gospoda, Gospod će ga usmeriti putem koji treba da ide. Postoji put. Postoji putokazi. Put je već neko izgradio, mi ga pratimo samo. Isto je i sa nama. Postoji put, ali postoji zid. U Ilinom slučaju, taj zid je bio očekivanje da Bog opet deluje na određeni način. Ali on bio tih. Bio je toliko tih, Ilija se toliko uplašio, da je poželeo da umre kod svog zida. Naš zid može da dođe kroz različite stvari. Kroz gubitak posla, kod selidbu, kroz selidbu, kroz smrt nekog ko nam je drag, kroz izdaju, nezgodu, gubitak radosti u odnosu sa Bogom i mnoge druge stvari. Tada deluje da vera ne radi. Tada deluje da je najbolje rešenje sesti pod neku biljku i pomoliti se da se sve završi. To je vreme kad postoji više pitanja nego odgovora. I ovo dolazi u različitim oblicima u našem životu. I ovo je jako bitno. Zašto? Zato što smo u iskušenju da ovakve događaje, granične događaje, posmatramo samo kao uljeze. Da ih ne posmatramo kao priliku gde nam je sad najbolji trenutak da čujemo Boga. Avram je čekao ispred svog zida 25 godina. 10 godina kasnije došao je sledeći zid. A to je veći od prethodnog. Taj zid je bio u obliku naredbe da žrtvuje ono što je čekao kod prethodnog zida. A to je sin. Pogledajte živote Mojsija, Nemije, Jeremije, Pavla. Svaki je prolazio kroz mermerne zidove. I to ne zato što je bio jak, nego zato što se predao.
Kada su se našli sa druge strane, njihova jedina želja je bila da čine Božju volju, jer su videli svoja ograničenja. Zidovi su im pokazali. Zašto smatram da je bitno govoriti o ovom iskustvu? Bez razumevanja ovog možemo stati u našem sledbeništvu Hrista. Bićemo u iskušenju da se sakrijemo iza plašta pobožnosti, radije nego da verujemo da nas Bog pronosi kroz bol. Zid je tu i kaže nam da nema više džokera u rukavu, da smo ih istrošili sve i da sad konačno treba da se sretnemo licem ka licu, lično sa Bogom. Mi izgovaramo stihove kao što je znamo da Bog u svemu radi za dobro onih koji ga vole. Rimljanima 8. Ali ovo vrlo lako može postati floskula. Možemo da se smejemo i da pevamo pesme u slavu pobede u Isusu Hristu. Možemo nikad da se ne ljutimo na Boga, niti da smo ogorčeni. Možemo uvek da se prikažemo kao dobri i verni. Ali zdrava vera priznaje da postoje zidovi. Da sam zbunjen ili zbunjena, da ne znam šta Bog radi trenutno. Da sam ljut na njega. Da sam tužan. Ili da kao David pitam, Bože, zašto si me odbacio? Zašto je bitno ovo priznati? Zato što Bog radi u realnosti. Nerealnost je sve ono o čemu lažemo sebe i druge. I Bog nije u nekom imaginarnom svetu, nego u realnosti. Jovan od Krsta je pre više od 500 godina pisao o ovom iskustvu zida u hrišćanskom životu. I opisao ga je u tri faze. To je početnička, napredna i usavršena. I on je pisao o tome da svaki čovek u svom životu, u svom hodanju sa Bogom, pre ili kasnije dolazi do ovog trenutka zida, kako god da se on manifestuje. Opisujući to kao nešto potpuno normalno, kada odlučimo da sledimo Hrista. Kako znamo da se nalazimo pred zidom koji je Bog postavio, a ne okolnosti ili čovek? Pa nestaje osjećanje da je Bog tu. Imamo osjećaj da je odsutan. Osjećamo da su nebeska vrata zatvorena za naše molitve. Osjećamo bespomoćnost, načine na koji smo se povezivali sa Bogom više ne rade i osjećamo potrebu za nečim više, za nečim većim. Možda i hrišćanske prakse koje smo godinama radili sad više kao da ne funkcionišu. Iako im se iznova vraćamo. Upravo ovo je Božji način da sprovede drugačiju instalaciju. Da pročisti naše najdublje naklonosti i strasti. Zašto? Pa kako bi mogli uživati u zajednici sa njim u jednoj mnogo bogatijoj i dubljoj zajednici. I ovo nije roze. Ovo nije roze hrišćanstvo. Ako eliminišemo iz vere ideju zida i ideju žrtve, onda dobijemo evanđelje prosperiteta. I onda ćemo da tešimo jedni druge, kako je Bog sa nama, samo kad nam je dobro. I da je to cilj hrišćanskog života. Međutim, zidovi su tu da nam pokažu naše sebičnosti, naša ograničenja, našu želju da udovoljimo drugima, svojim pobudama, samo ne da se sretnemo lično sa Bogom, licem k licu. A zid je tu da nam pokaže Bog želi da komunicira sa nama i da nam da svoju istinsku ljubav i da upoznamo pravi mir. On čezne za dubljim, strastvenim odnosom ljubavi.
Iz ovog razloga, pomenuti Jovan je zapisao da nam Bog šalje, kako je on nazvao, mračna noć ognja ljubavi, nešto što ne bi možda spojili nikad zajedno. Ovo iskustvo, piše on, ispunjeno je senzacijom ili je prazno, ali ono je glasnik od Boga, ali ne sam Bog. To je pročišćavanje čula, da bolje primete Boga. A i sami znate, i naš narod kaže, i oni koji veruju ili ne veruju, kad dođu do nekog svog zida pa kažu: Bože, pomozi. Je li tako? Bilo da su verujući, su pobožni ili ne. Jovan je opisivao ovo iskustvo. Kaže: Bog pročišćava dušu, poništava je, spaljuje čežnje i navike koje su se sticale ceo život. One su duboko ukorenjene u tlu duše. U isto vreme, Bog je taj koji radi baš na tom tlu, spaljujući korenje korova i zasađujući nešto što je dobro. Ali nama je kontraintuitivno. Mi mislimo da rast dolazi samo kroz lepe stvari. U toku tog čišćenja, nastavit će on, Bog takođe zasađuje nešto. Nešto tako tajnovito, možda baš ono seme o kom je govorio u svojim pričama, opisujući kakvo je carstvo nebesko. Seme ljubavi. I uvek je iskušenje odustati. I mnogi zapravo to i učine. Kada naiđu na zid, oni odustanu bilo kakve ideje Boga. Ili bar dobrog Boga. I ja se sećam dok sam bio učenik još u gimnaziji ovde u Novom Sadu, jedan od mojih drugara je doživeo ozbiljnu tragediju u porodici, izgubivši nekog veoma dragog. I ono što se posle toga dogodilo jeste da su on i njegova majka su imali dve opcije ispred sebe. A to je da nekako u toj misteriji svega toga lošeg se obrate Bogu, se pomole i da nekako borave u tom žaljenju zajedno sa njim. Druga opcija je bila da odustanu uopšte od ideje dobrog Boga koji dozvoljava tako nešto. Izabrali su drugu opciju i otišli dalje svojim životom. I taj događaj je meni ostao jasan. Kao dan. Zato što smo bili na toj sahrani, bili smo sa njim u svemu tome. Zid, potpuno nerešiv. Ali upoznao sam i ljude koji su nailazili na zidove, koji ih nisu oterali od Boga, nego su ih učinili otvorenim. I poznajem ljude, čast mi je da ih poznajem, koji imaju zidove u svom životu, veoma ozbiljne, prevelike, ali čije je srce toliko otvoreno za druge, da se ne može opisati. Čije je srce toliko dobro, čije je srce toliko nežno i toliko saosećajno, kakvo nigde nikad nisam video. A imali su slično iskustvo zida. Uvijek je iskušenje odustati kada se tako nešto pojavi. Postoji jedno ključno učenje iz Jakovljeve poslanice. Prvo poglavlje, treći i četvrti stih. Kaže: Znajući da provera vaše vere razvija istrajnost, a istrajnost neka dovrši delo, da budete savršeni i potpuni, bez ikakvog nedostatka. Provera vere razvija istrajnost, razvija dublji kvalitet vere. Ako u vašem životu, kao u Ilinom, dođe zid, a doći će kad tad, postavit ćete pitanje koliko dugo to traje, ali žao mi je, ne znam. Znam da ovo nije ono što bi voleli da čujemo, ali treba da razumemo da je Bog taj koji čisti korenje korova,
on bira trajanje i intenzitet. I on ima posebnu svrhu za svakog. I znamo pouzdano da je Bog veran i neće dozvoliti da budete iskušani preko svojih snaga. Iskušenja u ovom smislu nisu gužve u saobraćaju ili nadrndani šefovi i mušterije, kvar auta, prehlada ili kada nas budi komšinski pas u 3 ujutru. Zidovi su veći. Zid je kada David beži od ljubomornog cara, 13 godina se sakriva u pustinji. Kada Avram čeka 25 godina prvo dete, a onda mu Bog traži da mu oduzme život, upravo tom detetu. Zid je kada Jov gubi decu, zdravlje i sve što je posjedovao u jednom danu, samo da bi dobio nešto mnogo više kasnije. Teško je matematički izračunati sve ovo i reći, evo, zid dolazi tad i tad, treba da uradite to i to. Mnogi ljudi dožive ovo iskustvo, ali ih ono nimalo ne promeni. Oni to vide samo kao uljeza u svom udobnom životu. Međutim, Bog nas poziva da prođemo kroz ovo iskustvo i ono je tu da nam pokaže naše nemoći i naše laži. Zato što Bog postoji u realnosti. On se ne otkriva u nečem što je lažno. I poziva nas da vidimo pravo stanje. Kada Bog uklanja ono što je loše, to samo On zna. Mi činimo izbor da mu verujemo, da ga čekamo i da se držimo njega. Da ostanemo verni, čak i onda kad sve u nama želi da odustane od svega. Kako da znamo da nas On pomera kroz ovo iskustvo? Na drugu stranu. Ljudi koji su pratili ovo iskustvo u svom životu, došli su, prateći Sveto pismo i svoje putovanje sa Bogom, do 4 stvari koje su znak da prolazite dobro kroz ovo iskustvo. Bar 4 stvari, postoji više. Prva stvar je da imate svest o dubokoj slomljenosti. Da se više ne pravite da ste jaki. Hrišćani mogu biti izuzetno osuđivački nastrojeni kad je u pitanju istina. Ko ima istinu? Ja. Ali ljudi koji uspešno prođu sa Bogom kroz iskustvo zida, oni su slomljeni. Oni su videli ono o čemu je jedan autor pisao, a to je da je koren greha arogancija u kojoj čovjek želi da bude svoj, a i tuđi sudija, a i konačni sudija. Pre iskustva sa našim zidom, pustinjom, nazovite to kako god, mi razlučujemo šta je konačno dobro, šta je zlo, ne Bog. Posle tog iskustva mislimo drugačije. I prve zabeležene Hristove reči u propovedi koju je spremao 30 godina, jesu bile blago siromašnima duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Hrist često govori o gubljenju kao putu za dobijanje nečeg većeg. I reč siromašan ovde bukvalno opisuje prosjaka koji nema dalje gde. U iskustvu koje sam opisao, govoreći onome što Branko radi, što je pokrenuo zajedno sa crkvom kod nas, sretali smo ljude koji su, za razliku od nas prosečnih, došli do tačke gde više nemaju šta da izgube. Nemaju potrebu sebe da lažu. Nemaju čak potrebu ni da se štite nekim dostojanstvom lažnim. Nego su spremni da urade sve, samo da bi dobili neki bolji život sutra. Siromašni duhom.
Ljudi koji prođu ovo iskustvo oslobođeni su od sudova nad sobom i nad drugima. I mogu sedeti možda baš u ovim klupama i ne suditi drugima. Onima koji ne veruju kao oni, onima koji idu u manje crkve nego oni, onima koji veruju nešto drugačije, a sebe usuđuju da se nazivaju hrišćanima. Oni ne sude onima koji pripadaju drugoj denominaciji. I lista se nastavlja. Druga karakteristika onih koji prolaze kroz zid sa Bogom jeste uvažavanje svetog neznanja ili nečeg što je nedokučivo, što ne razumem. A svi mi volimo da kontrolišemo stvari, da ih držimo čvrsto u rukama, da znamo šta Bog radi, kada, gde i kako. Takođe, u svojim molitvama podsjećamo Boga da je poželjno da se ponaša onako kako smo mi zamolili u molitvi. Može promena, ali ovako. Problem je što je Bog iznad svakog koncepta koji mi imamo njemu. Da, Bog je sve ono što mi čitamo u pismu, ali je Bog mnogo više od toga. On nije objekat, niti moja sekretarica, niti ortak. Dogovor, ja ću biti poslušan i odraditi svoj deo, sad me blagoslovi i ne dozvoli neke ozbiljne patnje, to ne važi. Jedan od plodova prolaska kroz ovo iskustvo zajedno sa Bogom jeste detinjasta vera. Vera u ono što je nedokučivo. Vera u ono što je veće od nas. I tada možemo sa Davidom da izgovaramo zajedno. Tminu je Gospod učinio svojim skrovištem. Oblake nebeske, mračne i pune vode su zaklon od njega. Treća odlika onih koji sa Bogom prolaze kroz zid jeste sposobnost da ga čekaju. Prolazak kroz ovo iskustvo, kakvo god i u kom god obliku da ono dolazi, lomi nešto u čoveku. Lomi tu samovolju koja mora da proizvede, da učini za Boga, da zasluži. Ali šta uopšte znači Gospoda iščekuj kad kaže David u 27. psalmu? Kako ne trčati pred rudu? Avram, spomenuli smo ga, čekao je ispred svog zida. Sa 75 godina rečeno mu je da će biti otac naciji, ali i mnogo više od toga. Posle 11 godina bilo je dosta. Uzeo je stvar u svoje ruke i na svet je došao Ismail. Bog mu daje da čeka još 14 godina. I poniženje koje je doživeo u javnosti i kutku svog šatora transformisalo ga je u oca vere za celu istoriju do dan danas. Mojsije, spomenuli smo ga. Nakon što je ubio čoveka, proveo je 40 godina čekajući na Gospoda. U pustinji Boga je učinio najkrotkijim čovekom na planeti, kako beleži pismo. David je naučio gorke lekcije ispred svog zida. Ali u divljini, Boga je učinio čovekom po njegovom srcu. O tome piše 1 Samuilova. Ana je učila da čeka Samuila. Godine tugovanja pretvorile su je u pobožnu majku. Bila je majka čoveku koji je kasnije promenio čitavu naciju. I na kraju Isus Hrist je čekao u pustinji. Kao usamljeni stolarski sin, odolevajući iskušenjima đavola, zato što je on znao. Znao je da je on ljubljeni sin koji je po Božjoj volji. I ono kako je izašao iz pustinje, lansiralo ga je za sve što će se kasnije dogoditi. Četvrta karakteristika, onih koji sa Bogom odluče da prolaze kroz zid, jeste sve manja vezanost za posjedovanje. Za posjedovanje materijalnih dobara, za posjedovanje
ljudi, za kontrolisanje odnosa. Ljude će obeležiti sloboda od robovanja stvarima i ljudima. Sve dok Bog nešto ne ukloni, ne znamo koliko smo vezani za to, a ne za njega. Razmišljajte da li ste vezani za Boga zbog onoga što vam On daje i samo kada vam daje. Ako je to slučaj, onda niste vezani za Boga, nego za poklone. Kada god se za nešto ili nekog, kada god za nešto ili nekog kažemo moram to da imam, moram da budem tamo, ne možemo da uživamo u tome. Nismo slobodni. Ovo iskustvo prepreke ili zida uči nas i odvaja nas od nezdrave zavisnosti za ono što mi mislimo da bi trebalo da se vežemo. I tu se ljušte razni slojevi i isplivava ono istinsko ko smo mi. I Bog želi da Hrist stanuje u nama. Postoji par biblijskih istina koje označavaju sve manju nezdravu vezanost za ono što je zemaljsko, što nas kontroliše. Tih par istina kod zida nam govore: život je lep, ali je i težak. Govori nam i da se ne vrti sve oko nas. Nismo centar sveta. Još jedna biblijska istina koja nam tad postaje jasna jeste da naš život nije samo radi nas. Zid nam govori da ne kontrolišemo mi sve. Kada izgubimo, da ne možemo da zadržimo sve. I zid nam govori da smo ograničeni. Toliko da ćemo jednog dana umreti, to je realnost. U svemu ovome, Božja svrha zidova jeste da nas orežu ili odseku ono što je, što sprečava rast i zajednicu sa njim. Stvoreni smo da uživamo u svemu što nam je Bog dao. Stvoreni smo da cenimo prirodu, ljude i Božje darove, ali bez da budemo zarobljeni, da budemo vezani za njih lancima. I putovanje sa Hristom uključuje, dragi moji, zidove. Ako ne govorimo o njima, nismo realni. Ali onda kada Bog postavlja zid, to je samo zato da bi imali dublju zajednicu. Na kraju Iliji Bog je progovorio ne kroz vatromet, ne kroz eliminaciju lažnih proroka opet, ne kroz neku sjajnu manifestaciju, nego kako? Kroz tihi i tanak glas. Molim se da ukoliko prolazite kroz ovo iskustvo, ili ćete tek, da vam Bog da istrajnost, veru i strpljenje. Jer ono što se nalazi sa druge strane zidova jeste mnogo vrednije. A to je poznanje Boga licem ka licu. To je zajednica sa ličnim Bogom. Ne zajednica samo sa onim što On donosi, ne samo zajednica sa nečim kad mi je dobro, nego je to orezivanje, skidanje svega onog što me sprečava, da imam ono za što sam stvoren. A to je odnos sa mojim Hristom licem ka licu. Ukoliko prolazite kroz ovo iskustvo, ili ste bili, budite neka vrsta podrške bratu ili sestri, kada vidite da on ide kroz to. Jer dužni smo da nosimo terete jedni drugih. Poenta svega toga jeste da postanemo ljudi koji su zreli hrišćani i koji će se računati za nešto dok žive ovde na planeti. Neka vas Gospod blagoslovi u vašem putovanju, ali i u iskustvu zidova koje on stavlja u vaš život. Amin.